Ali, što se tiče ovog pitanja, mislim da je Balkan Info imao svoju istorijsku ulogu, a ta je uloga da je to jedan alternativni, masovno prihvaćeni medij koji je u svoje vreme. Ja sam imao tu čast da su prvu emisiju radio kod mene kući, kad još nisu imali prostorije, to je bilo krajem avgusta 2015. I piše sad, imam 29 intervjua, mislim da je to rekord, intervjua sa mnom, znači piše tamo kad objave emisiju, broj, sa mnom ima 29 intervjua, ima 40-50 tih duel emisija i još onaj drugi pomoćni kanal, dakle, verovatno sam najzastupljeniji tu bio. Ja mislim da je u godinama do nede 2018-19. Balkan Info imao svoju ulogu i kao opozicioni medij. Sticajem okolnosti sam bio sa Tešom taj dan u gradu, sedeli smo kad mu je Bija došla i uzela tu kasetu, odnosno taj snimak emisije sa Višekrunom, i nekako se stiče utisak, i ovo on sad što je ispričao u javnosti, da je tad izvršen pritisak na jednog gospodina za koga ja slučajno znam. Ja sam jedan od retkih koji zna ko drži formalno Balkan Info. Balkan Info, šifru Balkan Info, dakle, da može da stavlja emisije i da podiže pare, drži jedan čovek koji živi u Crnoj Gori, to niko ne zna odavde, jedan mlad čovek, a on je sin, mislim da je visoki funkcioner Demokratske partije socijalista, ne znam da li je još u DPS-u njegov otac, ali je bio u Ministarstvu odbrane, dakle, vezan za crnogorsku državu. E sad, kako je do toga došlo iz Tešine priče i ono što ja znam, oni kad su to formirali kao grupa entuzijasta, izbacili su u prvi plan voditelje, a čovek koji je držao kanal, kao što vi držite kanal i ja držim svoj kanal, ja primam uplate na svoje ime, dakle, taj čovek koji drži kanal, koji može da postavlja i briše emisije, se pokazao najjači. A ovi ljudi koji su nastupali kao voditelji, ispada da su oni manje bitni. Naravno, dok je to družina, dok to funkcioniše kao tim, tu problema nema. Problem je kad je došlo do napukline. O tome ja ne mogu da govorim, to može, inače, moj kanal je takođe primao monetizaciju preko tog gospodina. Dakle, ja kad sam osnovao na predlog Tesla vizije iz Los Angelesa moj kanal, onda sam se ja obratio tom gospodinu, koga nikad nisam video, sam s njim komunicirao i monetizacija je išla preko jače firme, da sad ne objašnjavam neke detalje. To su tehničke, ali veoma važne stvari, jer u tim stvarima ako dođe do raskola, znate, imam jednog prijatelja, veoma bogatog čoveka koji se oženio našom ženom u inostranstvu i on je bio bogat, međutim desilo se čudo, imaju i dece dosta, on se razveo sa njom, izgubio je veći deo finansijskog kapitala jer nije obraćao pažnju da se to vodilo na nju. Znači, kad dođe do raskola, a ovde raskol dolazi u odnosu na produkciju, na koncepciju. Dakle, ja verujem Teši, jer ga poznajem, ja otkako ga znam, on je čovek koji je protiv globalista, protiv NATO-a, za patriotsku liniju i verovatno ovaj gospodin, kako on navodi iz te priče, vidimo iz koncepcije Balkan Info, da je više zainteresovan za biznis nego za neku koncepciju, i mi vidimo nekako posle tog incidenta, koji je možda bio povod kad je Bija prepala Tešu u njegovom stanu i uzela mu snimljeni materijal, da posle toga verovatno to što priča Teša, da su oni izvršili pritisak na tog gospodina i da su u tom njihovom redakciji došlo do izražaja da se stavlja u drugi plan opoziciona delatnost i da se vremenom ubacili te teme o reptilima, o mangupima, ali 90-ih. Dakle, ne o sadašnjem kriminalu, koji je verovatno cveta, jer bi to moglo da ugrozi režim. Već o nečemu što je bilo pre 30 godina, pa su onda iskopavani neki ljudi iz tog sveta, starlete, neki udbaši u penziji i ostalo, mislim, ne negativno udbaši, nego ljudi koji su pričali o kriminalcima iz 90-ih, jer su ih privodili i tako dalje. I to je možda nekom bilo zanimljivo. Ali udbaš može biti u pozitivno. Vidite, ja ne znam, ovako da vam kažem, ja zaista poštujem i tu profesiju, ja nemam nikoga u familiji ko mene su... Ja ne poštujem nikoga ko nije radio za narod, ko je branio državu i korporacije i elitu, taj nikad nije bio prijatelj naroda, a služba nikad nije radila za narod. Znači, ne mogu biti prijatelji naroda,
Pa nek se ljute koliko hoće. Pa da, da, ovaj, vidite, dakle, ja verujem Teši. Ja ne mogu sad potpišem, nisam ja njegov, ne znam šta, da sve što je izjavio u ovim intervjuima je tačno, ali u principu ja ga tako doživljavam. I onda je došlo verovatno do trenutka da on, znate, i Bajaga je imao bend u Ribljoj čorbi i jednog dana je odlučio da krene sam. Moguće da tu ima svega, da je čovjek procenio da on hoće sam da nastavi karijeru i onda su možda pale teške reči jer su oni nisu na adekvatan način razišli. Ja verujem Teši na tome da on izbliza nije dobio para koliko je zaradio. I tomu verujem zato što sam se zaprepastio koliko možete da zaradite. Ne možete previše, ali ako imate mnogo pregleda i dugačke emisije na reklame se dobijaju sredstva i da je on tu dobio daleko manji deo novca i ovaj, njegovo je pravo da to napusti. Ja koliko vidim ovaj, da Balkan Info je napustio svoj matični kanal koji ima 488.000 pratilaca jer je emisija sa mnom snimena pre dve nedelje i puštena i ja kad sam juče pušten imam 1000 subscribera, bilo je ne znam neki 15.000 pregleda što je 10 puta manje nego inače, tako da se sad postavlja pitanje da li je Balkan Info onako kako ga mi znamo prestao da postoji, jer bez Teše i bez mnogo više ovih pola miliona subscribera oni su krenuli od nule. Koliko im treba vremena da dođu do 30-50 hiljada subscribera. Tako da mislim da, nažalost, Balkan Info, onako kako ga mi znamo, verovatno će ostati u legendi. Ja želim jednom i drugom krivu sve najbolje. Želim tim ljudima sve najbolje, jer ipak oni imaju neke zasluge, jer su mediji, i tu je Teša u pravu. Ja gledam koliko god mogu, imam vremena, pogledao sam njegovo gostovanje na ovaj rezervnom položaju, pošto je, nažalost, i Hemcast torpedovan i sasvim drugih razloga. I on je izjavio, i tu se slažem sa njim, Teša kaže da su medije u Srbiji prave televizije koje imaju studiju koje emituju, dakle ne YouTube i ne internet, ili u rukama Zapada, ili u rukama režima, a često i jedno i drugo. I vi kad to gledate, ako odete na N1 televiziju i te, Zapad je u rukama, režim je u rukama Zapada, onda je to valjda logična sprega. Ali ima neku autonomiju, makar koliko ona specijalna policija iz otpisanih koju gledamo kada idu sa Krigerom, pa imaju autonomiju neku tu. Ja se malo smijem, ali to je nažalost istina.